Ako je neko najtrofejni igrač naše zemlje u stonom tenisu, onda verovatno ne sme ni da ima, ali sigurno i nema izgovore. Napadač je igra levom rukom, blizu stola, sa neverovatnim osjećajem i jakim bekendom. I otuda i mnogo medalja. Ovoga jutra u našoj redovnoj rubrici na treningu i pripremama za olimpijske igre sa našom Anom je Aleksandar Karakašević. Evo, Nado, dobila sam punu činiju loptica, pa tako da se nadam da ću možda jedan poen da postignem protiv najtrofejnijeg našeg stonotenisera sa nama. Bez izgovora vežba danas. Aleksandar Karakašević, to si ti već rekla, pa da počnemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što trenirate sa nama. Hvala što ste me pozvali. Jel možemo? Idemo. Ajde. Da prvo... Polako. Trema. Ovo je vaš... Evo, evo. Aha. Redovni trening. Jeste, svakodnevni do povrede. Ovo je sad jedan treći trening u zadnja tri meseca. Treći trening, da. Rekli ste mi da ste povredili rame. Čekamo vas malo duže za ovo snimanje. Kako ste sad? Pa malo bolje, ali to sve tako sporo ide. Nadam se da će do Tokija biti spreman. A koje rame? Vi igrate levom rukom. Jeste, ja nisam ni znao do povrede da je desno rame toliko bitno. A sad ozbiljno, ova rubrika se zove Bez izgovora. Vi ste naravno profesionalac u stonom tenisu i rekorder, ali šta to znači? Koliko morate često da trenirate, vežbate i zašto se pripremate u ovoj godini? Dobro, meni su stvarno najvažnije olimpijske igre, ne samo meni lično, nego celoj našoj reprezentaciji i moramo imati nekog... Opa, nisam loša, čekajte, kažite prvo da nisam. Sve, ja sam znao da si ti talent neotkriven i to se vidjelo odmah. Aha, stvarno. Dobro, i sad se pripremate za... Pa za Tokio, za mešoviti dubl, tu imamo realno i najviše šanse da se kvalifikujemo, tako da nam je to i neki cilj u celoj ovoj godini. Za 10 dana su kvalifikacije ekipne za olimpijske igre koje... I... Hoćemo li... Tu ćemo jako teško proći. Cijel svet igra za 9 mesta, tako da... Kažem, mešoviti dubl i eventualno jedan igrač ili igračica u singlu. To bi bio ogroman rezultat za nas. Pa onda da držimo palčeve. A što se tiče izgovora... Jel imate izgovore? Pa nemam, pošto sam predno mesec dana u Kanadi igrao bukvalno bez ramena i bez ruki. Samo da bi skupili neke bodove, tako da... Ja mislim da u karijeri nisam predao ni jedan meč, tako da... A koliko brinete o zdravlju inače, da stižete? Mislim, sportisti bi to morali da rade kako treba, da se hrane, da vode računa. Pa nisam ja taj sportisti, ja to malo drugačije, mislim, od početka. Tako da, ono, mislim, ne kažem ja, vrlo bitna stavka, posebno sad za ovaj trenutno sport koji je skroz drugačiji nego kad smo mi igrali. I stoni tenis i sve ostale sporte. Jer ja, sad je ipak... Finansijski deo je mnogo bitan u moje vreme i u vreme pre mene, to nije bilo toliko važno. Mnogo je bit, po meni bilo važnije napraviti rezultat. Nego sve drugo, a sad je, da. Sad je ipak finansijski deo pre svega, po moje lično mišljenje. I onda kad se pojavi jedno dete koje stvarno želi i voli, to se vidi na milion kilometara i to treba iskoristiti. A imamo li mlade nade u stonom tenisu? Imamo jednog mladog igrača koji je solidan i koji bi mogao stvarno da, ukoliko se potrudi maksimalno, on voli recimo i to se isto vidi. I imamo izuzetno perspektivnu žensku ekipu. Znači četiri devojčice koje su izuzetno dobre. Mogu ja da uđem u ekipu? Ili je za mene kasno? Kvalifikacije. Krajem januara pa. A šta još volite pored stonog tenisa? Mislim, šta vam prija da radite za sve? Pa iskren da budem, imao sam vrlo ozbiljnu povredu pred nas 7 godina, tad sam prestao tenis da igram, koji obožavam inače. A evo sad i ovo rame. Tako da se ni ne bavim. Nekad smo mi igrali malte ne svaki dan i futbal i košarku i sve ja to volim i sve pratim. Inače sport. I gledate basket i navijate. Uff, to je bilo spektakl. Ne znam koliko je vremeno prošlo i koliko igramo, ali sam vas pobedila ili nisam? Jesi, jesi, kako vodiš. Bez izgovora, vodim. Vodiš. Uops. Ovde najčešće trenirate? Da, ovde svako jutro. Ovde, ja mislim, svi igrači bi ovde... Ok, sad se otvorio još jedna sala, se otvorila na stadionu Crvene zvezde, koja je isto prelepa i koju ćemo probati da isforsiramo, da napravimo stonoteniski centar, jer mi smo, ja mislim, trenutno jedini sport koji nema svoj centar u Beogradu, tako da... Evo, u ovoj godini dobijete i centar. To mi je neki cilj, nadam se da će se ostvariti. Ne mora u ovoj godini, nek u ovoj godini počne, pa nek se završi za tri, samo da se završi. Eto, može i tako.
i da idemo na olimpijadu i sve najbolje, da brzo oporavite rame. I hvala što ste igrali sa nama bez izgovora. Hvala i vama. E, ovaj promašaj ćemo obrisiti. Super.